Kupila sam 3 litre domaćeg mleka na selu od farmera i sada ću ga sipati u jednu dublju šerpu. Stavljam šerpu na šporet i sačekat ću da mleko proključa, ovako uz povremeno mešanje. Mleko je prokuvalo i kuvat ću ga ovako 3 minuta. Mleko se skuvalo, sklanjam ga sa šporeta i sačekat ću da se ohladi, da bude mlako. Se prohladilo i sada ćemo vidjeti na kojoj je temperaturi. Ne želim da bude više od 45 stepeni. Evo, to je ta željena temperatura i idemo dalje sa receptom. Dokaz da je mleko kvalitetno je i ovaj kajmak koji se formirao. I sada ću zasoliti mleko. Dodat ću kašičicu soli i sve ću to promešati. Pripremila sam čiste i sterilne tegle. U svaku teglu sipat ću po supenu kašiku pavlake, a za to vreme uključite rernu da se greje na 50 stepeni. U svaku teglu sipat ću po kutlaču mleka. I odmah promešamo mleko i pavlaku. I napunimo tegle sa mlekom. I tako odradimo svaku teglu. Prebrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću tegle s poklopcima. Tegle sam poređala na pleh od rerne i odnosim u zagrejanu rernu na 50 stepeni. Tegle stavljam u rernu koju sam zagrejala na 50 stepeni. Sada rernu smanjujem na 40 stepeni i ostavljam tegle tako sat vremena. Nakon sat vremena isključujem rernu i ostavljam tegle da ostoje u rerni tokom noći. I evo, izvadila sam tegle iz rerne koje su ostojale preko noći i sada ćemo da vidimo kako je ispalo naše kiselo mleko. Pogledajte kako je lepo čvrsto. Evo i drugu teglu da vidimo. I sada ćemo probati sa kašikom. Evo, sad ćemo da vidimo kako izgleda naše kiselo mleko. Pogledajte kako je to lepe teksture, a veoma lako i brzo se priprema. Ovako pripremljeno držite u frižideru do 2 meseca, dok naravno ne potrošite sve. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!